Sreda. Štrand ljudi doživljavaju kao svoju drugu kuću i zaista tako se i odnose prema plaži. To je ono što sve ove godine Štrand određuje da bude i najomiljenije mesto u Novom Sadu. Kad nam dođu gosti, recimo iz Crne Gore i tako dalje, iz Dalmacije, oni pričaju o moru, mi kažemo, pa ko nema Dunav i Štrand, njemu je dobro i more. Ne bih te dao ni za šta na svetu. Izbliza, Novosadski Štrand. Sreda, 15.30, RTV 1. Ne bih te dao ni za šta na svetu. Ne bih.